Dobar dan, ja sam Momir Mitrović, dolazim iz kompanije Soft, Mapsoft. Mi smo temu ovog skupa posmatrali kao prezentaciju savremenih senzora i platformi za snimanje iz vazduha i u tom svetlu ću da vam pokažem naše iskustva u ovoj oblasti. Mi smo jedna od retkih kompanija u Srbiji, čija je jedna od osnovnih delatnosti upravo prikupljanje podataka iz aerosnimaka. Neki od najčešćih produkata koje traže naši klijenti su oni standardni produkti koje možda dobijete iz ovakvog vrsta snimanja, to su pre svega ortofoto, digitalni model terena koji najčešće služi projektantima za izradu nekih infrastrukturnih projekata, zatim izrada digitalnih topografskih 2, 2,5D ili 3D modela i čak i katastarske premere radimo iz aerofoto snimanja. Zatim u poslednje vreme raste tržište i potreba za podacima nastalim iz oblaka snimanja i ono što smo mi poslednje uveli, a u suštini u Evropi se već odavno koristi, a to su i termalni snimci. Od 2002. godine, kad je osnovana kompanija, mi se konstantno bavimo prikupljanjem podataka iz vazduha i kompanija smo sa najviše referenci u oblasti ne samo u Srbiji, nego i u širem regionu. Što se tiče pojave bespilotnih letelica, mi na njih gledamo kao na jednu od platformi za prikupljanje podataka. Naš pristup prikupljanju podataka i kasnije obradi je strogo projektni. Krećemo od nekih osnovnih parametara, ulaznih parametara koje nam potencijalni klijent i klijent traži, a to su koje je područje projekta, zatim koji su izlazni produkti, da li to su vektorske karte, rasterske karte, bilo koji neki drugi podaci. Zatim, prostorna tačnost je tu važna, radiometrijska, spektralna rezolucija i naravno budžet. U zavisnosti svih tih ulaznih parametara mi onda biramo šta će nam bude izvor ovih podataka. Da li ćemo da naručimo neke nove satelitske snimke, arhivske, da li ćemo uradimo neko novo snimanje, kupimo neke postojeće arhivske podatke, koristimo bespilotne letelice ili balone, ili, ajde kažem, bilo je projekata gde smo ovoga koristili i radili smo i podvodna snimanja. Drugi važan parametar koji onda biramo je način georeferenciranja. To direktno zavisi od zahtevane tačnosti izlaznih produkata. Da li ćemo radimo georeferenciranje samo na osnovu GPS inercijalnog sistema, da li ćemo da radimo sad ovo što se koristi sa bespilotnim letelicama, najčešće structure from motion, ili radimo strogu metodu aerotriangulacije. Zatim, tu koristimo razne kamere. Od onih najobičnijih, mi ih zovemo GoPro tipa, SLR kamera ili specijalizovane fotogrametrijske kamere. I naravno, poslednji projektni parametar jeste i razmera snimanja. U suštini, u zavisnosti od ovih ulaznih parametara, mi biramo optimalan način prikupljanja podataka. I to nam kasnije uslovljava, ajde kažem, i neke korake u obradi koje ćemo kasnije da vidimo. Naravno, profesionalna oprema u ovoj oblasti je izuzetno skupa. Kad kažemo profesionalna oprema, mislimo na ove merne kamere. Znači, mi smo profesionalna kompanija koja se bavi tim i radi u suštini projekte koji zahtevaju i visoku tačnost i pokrivanje velikih teritorija. Naravno da ni sad, a i naravno u prošlosti nismo mogli da imamo u sopstvenoj režiji sve te senzore i kamere, nego smo praktično vremenom kupovali kako je raslo tržište, kako se naravno ispuštale cene nekih proizvoda i sad imamo neki zaokružen skup senzora, opreme koji ću kratko da vam prikažem. Ono što je naš najčešća platforma za snimanje, to je avion. Mi smo od 2009. godine uspostavili saradnju sa kompanijom AeroEast Europe i s proizvođačom ovih aviona sada iz Jagodine. Proizveli smo avion koji je posebno modifikovan i prilagođen da možemo da u njega montiramo različite senzore. Vidite da ima veliku rupu na trupu aviona, ima dodatne alternatore za izvore energije, ima ekstremno dobre performanse letenja. I sad, on je deo što sam rekao, u ovom trenutku unutra sede operator i pilot. Za
godinu, dve, tri, možda ćemo na istom ovom mestu da prikažemo kako neko od ozdo sa nekim kontrolerom upravlja. U suštini, unutra su neki senzori, da li će da njima upravlja čovek ili će, sa, koji sedi u avionu ili će da upravlja neko sa zemlje, praktično sa aspekta naše dalje obrade je to potpuno svejedno. Imam jedan kratak video u kom ću da vam pokažem performanse ovog aviona. Radi se o avionu generalne avijacije, izuzetnih karakteristika. U njega je ugrađen Rotaxov motor, savremen, i on troši bezolovni benzin, tako da i potrošnja njegova je jako mala. On na sat potroši između 15 i 20 litara bezolovnog goriva, tako da može da sleće na vrlo kratka rastojanja, ovoga, kratka mu je pista potrebna, kako ova travnata, tako može i betonska pista da bude. Naravno, tokom snimanja ne radimo ovakve akrobacije, ovoga, ali nam je to vrlo važno za precizna snimanja i vrlo je važno ovoga da možemo da radimo i u uslovima, planinskim uslovima. Ono što je karakteristika ovog aviona, za razliku od drugih tog tipa, jeste da možemo ovoga, da tačno ispratimo putanju koridorskom snimanju sa promenom visine i azimuta snimanja, što je u suštini u ovakvim vrstama snimanja uvek rezervisano za helikoptere. Korišćenje helikoptera u ovim uslovima je mnogo, mnogo skuplje. Avion je izgrađen od kompozitnih novih materijala, tako da praktično možda plovi kao jedrilica. Ne bi više da vas gnjavim sa detaljima, ukoliko nekog bude interesovao. Naravno, ovo je avion srpske proizvodnje, možda ste ga sretali po medijima, reklamira se dosta, počeo izvoz u Ameriku tog aviona, tako da smo, ajde kažem, i mi kao neko ko je doprineo razvoju ovog specijalizovanog tipa aviona, ponosni na sve to. Ja sam mislio da će ovde da bude i gospoda iz direktorata, pa da će oni detaljnije da pričaju o dozvolama i šta je sve potrebno da imate od neophodne dokumentacije da bi radili ovakve poslove, to je da bi izvršili usluge za sebe ili za nekog drugog. U poslednjem pravilniku je umalo, ja mislim da je gotovo izjednačena upotreba ovih aviona i dronova, tako da vam je potrebno da imate i upisanu vašu letelicu u registar, da imate plovidbeno za nju i da imate, ukoliko radite komercijalne poslove, a svi smo ovde zbog posla, ne zbog hobija, jeste da imate Aerial Work Certificate, znači da praktično budete upisani u registar kod Direktorata za civilno vazduhoplovstvo, da možete da radite te vrste poslova i to vam je tek preduslov da bi dobili kasnije dozvole za konkretan projekat. Ono što je nama pogodno, što ovaj AVC, takozvani, koji dobijemo od direktorata, nam važi u celoj Evropi, tako da praktično mi možemo ove usluge da vršimo u celoj Evropi, što, ajde kažem, i pokušavamo u poslednje vreme. Bezbednost je jedna od važnih komponenti u ovom poslu. Mi smo članica Međunarodne asocijacije kompanija koje se bave aviosnimanjem, IAGSE, praktično kao njihovi članovi dobijamo praktično instrukcije, procedure, primere dobre prakse i primere loše prakse iz celog sveta iz oblasti bezbednosti. I možemo da se pohvalimo da smo praktično svega nekoliko kompanije iz jedini smo praktično iz regiona koji smo članovi ovoga tog udruženja. Naš sistem senzora praktično je spakovan u jednu funkcionalnu celinu. Svi naši senzori rade praktično u jednom režimu. Ovo dole što je žuto, to je žirostabilizujuća platforma i u bespilotnim letelicama vi morate da imate neki gimbal koji će da umanji pokretanje vašeg drona ili u ovom slučaju aviona. Na to žirostabilizujuće postolje je postavljen lidar, laserski skener. Unutar njega se nalazi GNSS inercijalna jedinica koja služi za pozicioniranje. Ispod su dve kamere, imamo RGB kameru i termalnu kameru. I tu sad, ajde kažem, naravno, na krovu aviona je još i antena i tu su par nekih računara za upravljanje celim sistemom. Od pre šest meseci
koristimo, kupili smo i koristimo novu kameru, radi se o Phase 1 kameri 100 megapikselskoj, u suštini u njoj je ugrađen novi CMOS senzor, to je merna fotogrametrijska kamera. Tu sad praktično pravimo razliku između ovih, u teoriji fotogrametrije se zove to ovoga, amaterske kamere, to su GoPro, SLR i sve ostale kamere. Ovo su kamere koje su specijalno napravljene, konstruisane, da imaju takozvanu stabilnu unutrašnju orijentaciju. To podrazumeva da ovoga nemaju promenjivu žižnu duljinu, da ovoga im je geometrija objektiva konstantna, određena laboratorijski i sa takvim kamerama može da se postižu izuzetno visoke tačnosti. U principu, ova kamera nam omogućava da radimo iz aviona u ovim brzinama koje postižemo i rezoluciju do 2 cm. Konkretno ova kamera je napravljena i da možda se ugrađuje i u dronove i počela da se ugrađuje. Ona je vrlo laka i s obzirom da koristi CMOS senzor potrebno je malo ovoga energije, tako da ovoga mi još uvek nismo imali hrabrosti da je stavimo u bespilotnu letelicu jer je izuzetno skupa ovoga. Što se tiče lidara, unutra imamo lidar koji, nažalost, ne može da stane u bespilotnu letelicu, velike. U poslednjih nekoliko godina su počeli da se proizvode i laserski skeneri, aeroraserski skeneri koji mogu da se postavljaju u bespilotne letelice. Tu je pre svega ovoga, dva su parametra. Jedan je težina, a drugo je potrošnja električne energije. Ovaj spada u ove aero koji mogu da se instaliraju samo u avione. Ovaj pripada najvišoj klasi lidar senzora. Namenjen je snimanje većih teritorija, gradova i tako dalje. Naravno, registruje više povratnih impulsa i radi do 300.000 merenja u sekundi. Neka njegova tačnost visinska je od 3 do 10 cm, što možda vidite iz ovog grafikona, u zavisnosti od visine leta. I kod lidara ćete uvek da imate bolju visinsku tačnost od položajne. Upravo završavamo integraciju termalne kamere u naš sistem. Do sad smo koristili, ajde kajem, iznimljivali smo termalne kamere. Nažalost, termalne kamere još uvek ne prate onu rezoluciju koje imaju RGB kamere, tako da ova naša je 640x480. To je, ajde kažem, nešto što se jako puno radi ovoga po Evropi. Ovo su neki snimci koje smo mi pravili u Švajcarskoj, gde ovoga je praktično ispitivana, to jest detektovana energetska efikasnost, to jest isijavanja toplota krova ovoga, praktičnu kombinaciju imate RGB ortofotoa, iz lidar snimanja su detektovani krovovi ovoga, a onda je iz termalnog ortofotoa su isečeni samo oni delovi koji se odnose na krove. Tako da praktično imate sad ovde neku kompozitnu sliku. Srce našeg sistema jeste ovog GNSS inercijalni sistem. U suštini, vrlo često oni koji nisu iz, ajde kažem, ovih, ja dolazim iz geodetske struke i vidim da vas ima dosta tu ovoga geodeta, jeste priča o tačnosti ovoga. Tu vrlo često se mešaju, ajde kažem, prostorna rezolucija i prostorna tačnost. Vi možda imate idealnu fotografiju sa 1 cm pikselom, a da njena položajna tačnost je nekoliko metara. I to se vrlo često srećemo u praksi ovoga, oni koji, ajde kažem, nisu baš familiarni sa tim stvarima. Kažem, ovi svi naši senzori su vezani za ovaj GNSS inercijalni sistem. Ono što ovoga, time dobijamo da praktično korišćenjem ovoga Trimble-ovog CenterPoint RTX post-processing servisa, mi već nakon sat vremena možemo praktično da isprocesiramo snimke i da dobijemo apsolutnu tačnost od 4 cm po položaju i 6 cm po visini. I to, kažem, globalno, to znači na području celog sveta, ako bi otišli merili, ovoga mi već praktično posle nekoliko sati možemo da imamo ovoga obrađene snimke. Nažalost, ovaj servis još uvek nije upotrebljiv za bespilotne letelice, zato što podrazumeva da imate trajektoriju bar 45 minuta. Trajektoriju, upaljen praktično sistem, bar 45 minuta ovoga.
Ono što je meni fascinantno u toj celoj priči jeste da neka relativna tačnost, šta god uradili sa avionom, tumbali ga, ovoga, i, ajde kažem, ne sa avionom, nego sa ovim ovoga, Trimble AP-50, na kraju dobijemo potpuno istu relativnu tačnost trajektorije, znači putanje ovoga letelice. A to je 1,5 cm po položaju i 2,5 cm po visini. Pričamo o relativnoj tačnosti, ne o apsolutnoj, praktično mi trajektoriju dobijemo izuzetno koliko god propadao avion, bacao ga vetar i tako dalje. Nakon nekog prikupljanja podataka ide obrada podataka. Prvo je georeferenciranje, ono što korišćenje GNSS inercijalnog, kvalitetnog GNSS inercijalnog sistema omogućava to je da praktično radimo sa svega nekoliko kontrolnih tačaka na ogromnim teritorijama, znači nama iza područja od 50 km ovoga trebaju po 4 tačke da bi uradili samo neke sistemske popravke. Nakon toga ide automatska klasifikacija oblaka tačaka. U suštini tu su kod lidar podataka standardne klase su izdvajanje terena, niske, srednje i visoke vegetacije i zgrada. Ne znam koliko sad možda vidite ovoga na ovoj slici, ovo crveno krovovi su praktično automatski klasifikovani i to je ono, nakon snimanja ovoga i georeferenciranja tog oblaka tačaka, vi u principu možete automatskim metodama da izdvojite te neke osnovne klase. Naravno, ti automatski softveri nisu idealni i ukoliko vam je potrebna viša tačnost, onda radimo i kombinovano editovanje oblaka tačaka sa snimcima iz RGB kamere u stereoskopskom režimu. Praktično, radimo proveru klasifikacije, dopunu i tako dalje. Oblak tačaka, s obzirom da imamo kombinovan, gde god u kom god sistemu imate kombinovan lidar i RGB, svakoj tačkici oblaka tačaka možda se dodeli i RGB komponenta, praktično da dobijete i realističan prikaz. Pre nekoliko godina smo digitalnu fotogrametrijsku stanicu ovoga predstavili na GIS forumu, bila je čak i ovde. Neki od vas su možda to imali prilike da vide, ovo je praktično, sami smo razvili softver i sad imamo mogućnost da kombinujemo ono što sam malo pre rekao, u stereoskopskom režimu aerosnimke i lidar oblak tačaka. I na taj način izdvajamo, kartiramo, preklasifikujemo i tako dalje. I naravno, ovoga, u tom softveru smo razvili jako puno tih nekih alata koji nam služe ovoga kasnije za ovoga automatizaciju, obradu, ovoga da što manje ovoga vremena potrošimo, ajde krem na to neko manuelno editovanje. Sve ovo zajedno, ti softverski alati ovoga i ove komponente hardverske koje imamo, su dovele do toga da mi praktično u našoj kompaniji imamo jedan originalan proces produkcije prostornih podataka prilagođen za velike projekte tako što kombinujemo moderne tehnologije. Mi sve radimo u prostornim bazama podataka, znači uglavnom su nam svi podaci ovoga smešteni i u prostornim bazama podataka, koristimo mogućnosti tako višekorisničkog rada, koristimo ovoga i digitalnu fotogrametriju, GPS, INS, vrlo često, znači ne možemo da gledamo i korišćenje dronova i korišćenje aviona, kao ajde kažem neke platformi i ono što oni donose iz senzora, nisu uvek idealni u svim slučajima, tako da se najčešće u tim većim projektima radimo kombinovano ovoga terensko neko prikupljanje, dopuna nekih atributskih podataka sa nekim kartiranjem, ovoga generisanjem rastera i tako dalje. Tako da u suštini ovaj način smeštanja svih podataka u centralnu bazu jeste baš upravo idealan za te, ajde kažem, velike projekte i projekte koji ovoga zahtevaju nestandardna prikupljanja. Vrlo kratko ću da protrčim kroz neke od značajnijih projekata koje smo radili u poslednjih godinu dana i da praktično prikažem, ajde krenemo ono konkretne, koje konkretne rezultate možda dobijete iz ovih senzora. Jedan od tih projekata jeste izrada geodetskih podloga, mi to tako nazovemo, za projektanje infrastrukturnih objekata za kompaniju Rio Tinto u okolini Loznice. Tu smo površinu od 175 kvadratnih kilometara pokrili sa oblakom tačaka od 7, sa gustinom 7 tačaka po metru kvadratnom ovoga i proizveli digitalni ortofoto i praktično digitalni model terena gde su kasnije njihovi projektanti radili projekte
putne mreže, radili ovoga i neke ovoga rekonstrukciju železnice i tako dalje. Na ovaj projekat smo posebno ponosni jer praktično to predstavlja prvu investiciju ove kineske kompanije koje možda čujete ovoga ovih dana po medijima, China Communication Construction Company. Prve praktično pare kineske koje su došle jeste da su uložene u prikupljanje ovih podataka. Snimili smo deonicu Požega Boljare za izradu idejnog projekta autoputa. Tu je deonica je duga 107 km, oni su zahtevali 2 km širine, što je negde 215 kvadratnih kilometara. Isto je bila produkcija digitalnog modela terena i digitalno topografskog plana. Ono što je tu, sad možda ne vidite dole, piše da smo u roku od 25 dana od snimanja isporučili digitalni model terena za područje od 200 kvadratnih kilometara, što u suštini možda se uradi samo primenom ovakvih senzora i ove metodologije. Slične su deonice ovoga i Preljina Požega, radili smo isto za njih. Ovde na ovom grafikonu možda vidite otprilike koja tačnost visinska možda se ostvari sa ovakvim sistemom. Ovde je prikazan histogram odstupanja kontrolnih tačaka merenih GPS-om u odnosu na oblak tačaka. I možda vidite da su maksimalna odstupanja od 10 cm do nekih minus 6, ajde kažem sve odstupanja su tek nekoliko santimetara. I to je ono što možda očekujete i ono što je deklarisano, tačnost tih nekih 5 cm možda se dobije bez problema visinske tačnosti. I to pričamo opet o ovim velikim projektima, ne u mikrolokacijama. Snimili smo u poslednjih 6 meseci nekoliko gradova. Jagodinu smo snimili negde u septembru. Ovo su rezultati kolorizovani oblak tačaka i oblak tačaka ovoga gde se kolorizacija radi po visini i praktično neki ortofoto. Tu je, ja mislim, bio 7 cm ovoga ortofoto. Snimili smo grad Valjevo u oktobru, kolorizovani ortofoto. Grad Niš smo snimili pre 10 dana za potrebe izrade GIS-a zelenih površina. Ovoga izvršili smo lasersko skeniranje i ovoga aerosnimanje. Ajde kremo ovde, možda vidite kako lepo mogu da se izdvoje iz oblaka i vodovi. Ovo su isto neki detalji iz Niša, kolorizovani oblak tačaka i u suštini ovo su podaci koji, ajde kažem, mogu u potpunosti da se učitaju i u Skyline softvere, tako kao praktično oblak tačaka. To je već praktično pripremljeno za ovoga prikupljanje, samo je, ajde kažem, ovo je neka vizualizacija u nekim drugim softverima. Čuvena Lajkovačka pruga, grad Lajkovac smo snimali. Ono što lider tehnologiju izdvaja, to je, ajde kažem, brzo prikupljanje velike količine podataka. Ovaj projekat je interesantan zato što se vrlo često lider koristi pri snimanju elektroenergetskih vodova. Snimili smo deonicu Ulcinj-Virpazar i, ajde kažem, tu smo demonstrirali dve stvari. Jedna je da možemo da poletimo iz Kraljeva, odletimo u Crnu Goru, malo tamo snimamo i vratimo se nazad u Kraljevo. To smo radili, ajde kažem, u svim okolnim zemljama Bosni, Makedoniji, znači bez letanja tamo, što praktično pojeftinjuje ceo sistem. Druga stvar je što su jako velike visinske razlike. Znači ovde je profil trase dalekovoda od nule negde u Alcinju, vrlo brzo se penjemo na 1200 metara. I u suštini to je nešto što se radi isključivo helikopterima. A praktično karakteristike ovog našeg aviona nama omogućavaju da radimo to i na taj način. Ovo sad detalji, znači praktično vi možete da sa veoma visokom onom preciznošću koja smo pričali, od nekih 5-10 cm, da ekstrakujete sad vodove. Znači to je sad ona priča o ekstrakciji, daljoj obradi, iz ovoga mogu da se klasifikuju, kažem, samo vodovi, vodovi sa stubovima i tako dalje. Ovo je sad opet kolorizacija RGB i kolorizacija po visini, čisto da bi se ovoga malo naznačili ti vodovi. Ovaj projekat smo realizovali tokom aprila. Projekat je finansiran od strane evropskih fondova, a
radili smo snimanje vodotokova, mi smo radili u Federaciji Bosne i Hercegovine, a za potrebe izrade mapa rizika od poplava na teritoriji Federaciji Bosne i Hercegovine, teritorija je otprilike 1000 kvadratnih kilometara, mada zbog, ajde kažem, prirode vodotokova morali smo da snimimo duplo više podataka, zahtev je bio ortofoto 10 cm i oblak tačaka 5 tačaka po metru kvadratnom. Priprema terena za ovakvu teritoriju, znači neki 2000 kvadratnih kilometara, je trajala 7 dana, su 3 ekipe obeležile određen broj, pre svega kontrolnih tačaka, da bi bili sigurni šta radimo. Realizacija je trajala 22 kalendarska dana, od toga 16 dana smo snimali, ukupno smo leteli 80 sati, od toga 40 sati u samim linijama. Ukupna dužina koju smo prešli jeste 13.000 km, otprilike kao odavde do Australije da krenemo, i to u neki 630 linija i, ajde kažem, opet u vrlo ekstremnim uslovima snimanja centralne Bosne, Hercegovine i tako dalje. Kao rezultat dobili smo georeferenciran i kolorizovan oblak tačaka. Prikupili smo negde oko 32 milijarde tačaka, što u tom standardnom LAS formatu za oblak tačaka ispadne 1,5 terabajt. Za procesiranje im trebalo otprilike 10 terabajta prostora. Tu smo prikupili 19.424 georeferencirana snimka, ona od 100 megapiksela. I ono što, ajde kažem, je od te cele priče i najfascinantnije jeste da su podaci za isporuku bili spremni 2 dana nakon poslednjeg dana leta. A podaci su bili georeferencirani kolorizovani oblak tačaka u LAS formatu, georeferencirani snimci, ne ortofoto snimci, i izvršene kontrole kompletnosti i tačnosti. U suštini, kompletan projekat smo mi realizovali od 4. aprila, pa, ajde kažem, u narednih 20-ak dana. Takođe u aprilu, nekoliko dana pre toga, snimili smo Lugano. Interesantno je da te zapadne zemlje imaju programe permanentnog snimanja. Kod nas se još uvek o tome priča, ali kažem nikako da se realizuje. Tako da oni imaju permanentno snimanje u rezoluciji sa 10 cm i 2 tačke po metru laserskog skeniranja. Međutim, opštine traže bolje i kvalitetnije podatke. Tako da mi već nekoliko godina snimamo ovoga po Švajcarskoj. Ove godine smo snimili okolinu grada Lugana, tu je zahtev bio 8 tačaka po metru kvadratnom i 5 cm za gradski deo. Ovo je praktično kolorizovani oblak tačaka sa RGB i ono zašto oni koriste, a to je praktično da jedna od stvari koju su nam tražili, a to je klasifikacija oblaka tačaka, da razdvojimo one standardne klase, teren, vegetacija i objekti, oni ove podatke koriste kako za prostorno i urbanističko planiranje, tako i za detekciju promena, detekciju objekata koji su nastali između više epoha snimanja. I ovi projekti praktično im se isplate samo iz detekcije onih objekata koji nisu prijavljeni zbog plaćanja poreza. A ima toga očigledno i u samoj Švajcarskoj. Još jedan, ja mislim da je ovo poslednji projekat ovoga, je Novi Sad Subotica za izradu projekta rekonstrukcije pruge, 107 km, rezolucija je 5 cm, izrađen je i 2D topografski plan, i ne znam koliko sad vidite ovoga profil, ajde kažem, gde se vidi i same šine na pruzi, i ovo je vizualizacija, mislim, novosadske stanice. Ovo je bio kratak pregled koji sve produkti mogu da izađu iz ovakvih vrste senzora. Da li ti senzori sad stoje na nekoj platformi koja se zove bespilotna, pilotna letelica ili, ajde kažem, satelit, u suštini stvar je samo toga šta klijent želi, gde ćemo šta da stavimo. U principu mi bespilotne letelice najčešće koristimo za dopunu naših podataka, rekli smo da kombinujemo i terenske, avio, satelitske, na ovim manjim projektama. Videli ste, mi smo u suštini usredsređeni na veće projekte, mada praktično veći projekti, snimanje grada, ajde kao, nije neki veći projekat, ali recimo za grad Valjevo nam treba 2 sata da letimo i da napravimo ortofoto 5-satimetarske rezolucije i oblak tačaka 7 tačaka po metru kvadratnom. Uz korišćenje onog aviona,
koji, ajde kažem, ima dobre performanse i nije skup, mi u suštini smo potpuno konkurentni ovoga, ajde kažem, i vrlo često pitanje šta je jeftinije sad da vi snimate, ja, ajde kažem, slučajno znam koliko je grad Valjevo platio snimanje neko dronom, pa praktično porođenje s ovim, ovoga, to je, ajde kažem, bilo jeftinije, ali, ajde kažem, to je neka druga priča. Bez obzira ovoga na tehnologiju, na opremu, na sve ovo što nama nude, novi senzori, GPS-ovi, avioni, kamioni, u suštini iza svega toga stoji jedan ozbiljan stručan tim, tako da svako ko krene da radi ovoga sa bespilotnom letelicama ili sa bilo kojim senzorima, tako dalje, mora da ovoga očekuje da mnogo uči, mnogo radi. Znači, ovaj tim koji ovde stoji, nas ima 30-ak u Mapsoftu, tu ima ljudi koji su počeli sa analognom fotogrametrijom, ajde kažem, to je sad priča za sebe, znači ljudi koji su 80-ih godina pravili softvere za aerotriangulacije, prošli smo praktično, ajde kažem, ja na sreću sam malo kasnije ovoga se tome priključio, ljudi koji su radili na tim i kao restitutori i kao neko ko je razvio softver i tako dalje. Tako da, ključnu ulogu u toj celoj priči, kažem, mi pokušavamo to da i kroz ove GIS projekte, a i ove fotogrametrijske projekte, nije tehnologija, već u principu tim i znanje ljudi kako će to da primene. Nije ovoga poenta samo da kupite neki uređaj i da stisnete dugme, nažalost još uvek nismo ovoga u toj eri, možda će da bude ovoga za koju godinu, ali ovoga još uvek iza tog mora da stoji ozbiljan tim stručnjaka. Hvala na pažnji. I samo da vas podsjetim, ako mogu još ovoga, tu ispred je, doneli smo jedan računar, pa ako ima zainteresovani da malo detaljnije pogledaju neke od produkata ovih projekata. Hvala još jednom. Da li ima pitanja? Pitanje jedno. Pomenuli ste čak i snimanje iz balona. Pomenuli ste da je razlog zašto se koristi avion, a ne dron, ako recimo velika visinska razlika, pretpostavljam vetrovi, možda veličina opreme ili tako nešto. Pomenuli ste i satelit, pretpostavljam da lidar, na primjer, ne ide satelita, termalne kamere i tako dalje. Koji su, ako neko ima određenu potrebu i planira da kupi dron, koji su to uslovi kada dron ne vrši funkciju, a opet s druge strane, kada je to kada dron vrši bolju funkciju u odnosu na avion? Koji su kriterijumi, da kažem? A i balon me jako interesuje, kada ste koristili balon, zašto? Balon, vrlo interesantna priča o balonu, ovoga imate čoveka koji je jedan od lidera kompaniju koja je, da kažem, a to sve vodi naravno jedan čovek u Beogradu, koji je jedna od lidera u proizvodnji balona ovoga u svetu, ovoga i prodaje na svetskom tržištu, tako da smo mi u saradnji. U suštini vrlo često radimo tako partnerski sa nekim profesionalcima, pa ajde kažem i što se tiče balona, prednost balona u odnosu na dronovi jeste autonomija. Znači ako vi trebate da zadržite nešto satima ili danima u vazduhu, onda to ne može da radi dron. Znači, dronovi još uvek, nažalost, Tesla je prerano umro ovoga, pa imamo kratku ovoga autonomiju i baterije nam praktično su, ajde kad najveći problem dronova, zašto mi u avion ne stavimo ovoga neke baterije, zašto ne ide ovoga bespilotno, jeste problem ovoga, ajde kažem, pre svega energija. Tako da, baloni u odnosu na dronove imaju prednost u toj autonomiji. Vi imate balone koje možda vezrete na žicu, pa da ga držite ili da ga pustite samostalno sa motorom. Kažem, vrlo detaljno, RC Zeppelin ovoga kompanija u Beogradu, ovoga izuzetni ljudi. Što se tiče razlike između aviona i drona, dronovi su naravno ovoga racionalniji za sve manje projekte. E sad, to manje ovoga je sad relativna stvar. Šta je to, gde je to, ne postoji jasna granica. Naravno da je skuplje da se podigne avion da bi se snimio neki kvart ili, ajde kažem, nekoliko objekata ili neka građevinska lokacija, neka infrastruktura, tad ćete uvek da koristite ili morate ovoga, ajde kažem, to hitno uradite, tako da će u tom slučaju će koristiti dron. Ukoliko imate potrebu da snimite ceo grad ovoga ili veću teritoriju kao što su ovi projekti, onda, ajde kažem, nije racionalno ovoga, jer 40 sati letanja, recimo, ili, ajde kažem, 10 sati nad Nišom, da bi vi snimali dronom, praktično treba vam ovoga jako puno spuštanja i, naravno, ovi avioni su mnogo otporniji na vremenske uslove nego što je to dron. Tako da, u suštini, pitanje je sad vremena, kažem, stvari samo konstrukcije. Vi imate dronove koji koštaju i 200-300 hiljada evra i oni mogu da rade sve što radi i ovaj
avion u kome sedi čovek. Tako da je samo stvar investicije. Ovi dronova imate i za 300 evra, 500 evra, 1000, 5000, 20.000 evra ovoga, tako da šta može da ponese i glavne karakteristike su nosivost i ovoga trajanje, koliko njegova misija možda traje. I ako vam to zadovoljava, ovoga, ono što smo još uvek svedoci, nažalost, ajde kajem to, neregulisanog načina letenja i te bezbednosti ovoga u Evropi, je ta priča završena pre, ajde kažem, možda 5-6 godina ovoga polako, sad i kod nas. I mi smo svedoci čak i u ovom avio snimanju da imate divljeg snimanja. Ovoga, kod dronova još uvek je tu i, ajde kažem, regulativa kruta, ne može da odgovori ljudima koji imaju potrebe da ovoga, kad se nešta desi, kao što su recimo poplave, da oni vama ovoga izdaju dozvole za nekoliko dana. Ili da morate da zovete ministra da bi on urgirao da dobijete poplave. Znači, ajde kažem, još uvek taj sistem ovoga izdavanja dozvola nije tako regulisan da praktično možemo i mi s avionom i ovi ovoga, i kad koristimo dron, ovoga da brzo odreagujemo. Tako da u principu tu sad, ajde kažem, sve, na svemu tome treba da još da se radi. Da, izvolite. Kako su ograničenja, mislim, na meteorološke uslove vezano za fotogrametrijska snimanja? Što se tiče... Mislim na kišu, maglu, sneg... Što se tiče, ajde kažem, ako to razdvojimo na RGB snimke, nove kamere praktično su tako osetljive da mi sad možemo bez problema, i ovaj Lugano je sniman ispod oblaka, gde vi praktično to nećete moći da vidite, samo da ne letimo kroz oblak. Moramo da imamo optičku vidljivost između senzora i objekta. Znači, u slojima magle ne može? Što se tiče magle, svakako ne, i lideru praktično smeta magla i smeta mu kiša. Znači, laserskom lideru, generalno kao tehnologiji, ajde kajem, lasera, smeta kiša i magla. Tako da to sad u bilo kojoj letelici ovoga da se radi, za RGB treba optička vidljivost, ovoga za lidar treba isto tako optička vidljivost i kiša smeta, dok, ajde kažem, radarski sistemi, radarski su jako retki u avio, oni su više u satelitskima, oni u principu mogu ovoga i pod raznim drugim uslovima. A da li eventualno površine koje su prekrivene ledom predstavljaju problem za snimanje zbog nekih refleksija? Što se tiče RGB-a, ne, ali što se tiče lidara, imate posebno konstruisane laserske skenere koji rade na malo drugim frekvencijama, pa im onda to ne smeta. Tako da, u suštini, najnoviji trend ovoga, ovi lidari koji izlaze, jeste da rade čak i na više frekvencija, tako da praktično mogu da snimaju i pod vodom, naravno bistrom vodom, ovoga, ove normalne, i da snimaju taj deo leda. Tako da praktično ono, multispektralni lidar je nešto što, ajde kažem, je sad izlazi. Iako nije problem, da postavim samo još jedno kratko pitanje iz totalno druge oblasti. Da li možete mi dati odgovor ko izdaje dozvole za snimanje pod vodom? Pošto pretpostavljam za ovo letenje Ministarstvo odbrane ili policija, kog već postoje neki zakoni, a za snimanje pod vodom, da li ko izdaje dozvole? Mi smo imali pokušaje snimanja pod vodom u Dunavu ovoga i tu smo dobijali dozvole od rečne... neko ko ovoga upravlja ovoga rekom. Ono što je problem kod nas jeste da je Dunav ovoga, ajde kažem, vidljiv svega nekoliko dana tokom cele godine, i koliko god da smo mi pokušavali da se spuštamo, tu je sad i cvetanje, ajde kažem, ono, u podvodnih tog sveta, puštanje ovoga, povremeno propuštanje ovoga vode na Đerdapu, one mogućava bukvalno svede na nekoliko dana ovoga snimanja u Dunavu. Hvala. Hvala ću. Oprostite. Ja sam se javio, ali sam čekao mikrofon. Srećko Babić, Putevi Srbije. Nisam vas najbolje razumeo kada ste govorili o stereoskopskim kamerama. One su postavljane u avion, je li tako? I obrađivali ste podatke. Pa ću vam dati neki drugi predlog na osnovu vašeg odgovora.
Pa ne, ja sam rekao da se podaci obrađuju stereoskopskom metodom. U avionu je jedna kamera. Ajde kažem, isto kao i kod bespilotne letelice. Napravite jednu fotografiju, ona, napravite drugu fotografiju, ona ima preklop i onda u stereoskopskom režimu se to radi. To je, ajde kažem, fotogrametrija još, ajde kažem, Nemci su dosta radili na fotogrametriji tamo ovoga pre Prvog svetskog rata, tako da su oni već to ovoga patentirali. Da. Teo sam samo da dam predlog, možda taj način može da bude dobar za brojanje putnika u javnom gradskom saobraćaju. Znali ste za to, jel? Naravno. Znam da je bilo pokušaja raznih brojanja putnika u javnom gradskom saobraćaju. U principu tu smo mi radili razne eksperimente ovoga sa industrijskim kamerama. Znači, to ne moraju da budu ove velike kamere. Znači, industrijske kamere koje su ovoga vrlo male, koje mogu da se ovoga sklope iz komponenti. Kupite senzor, kupite objektiv, da li vam treba veća geometrijska tačnost ili veća preciznost, da li radite, ne znam, obezbeđenje ili brojanje. Postavi se ne sad dve, nego možda i nekoliko kamera koje ovoga, ajde kažem, postoje već tu standardi. Mi smo imali neke, ajde kažem, eksperimente i sa kliničkim centrom snimanja ovoga promena na ljudskim očima usled nekih ovoga deformiteta, tako da u principu sa nekoliko kamera i onda koristeći opet Structure from Motion kao što se koristi u dronu ovoga, praktično ista tehnologija. To je ono što sad stalno pričam. Bez obzira odakle dolaze fotografije, odabraćemo neke od ovih, da li će to da bude, ovoga, kažem, satelit ili će da bude neka mikrokamera i onda merite u nekim mikronima ili milimetrima ili ćete raditi u kilometrima, ajde kažem, matematika je slična. Da, to bi u stvari trebalo postaviti takve kamere na svakom ulazu u vozilo i onda bi se merilo i ulaz i izlaz putnika. Time bi i bili jako dobri podaci o protoku putnika. Ne garantujem da bi to dalo rezultata, jer, ajde kažem, moralo bi da se urade eksperimenti ovoga, tako da nije, kažem, ni to čarobni štapić, pa će da, kako utrčavaju putnici, onda broji, imate tu jako puno tih specijalnih slučajeva, šta ako sad ova ide iza njega, šta ako se momak i devojka zagrlili, šta je. ili ako stoji na platformi. Vred, hvala.